Nekada davno u jednoj zemlji vladao je kralj sa svojom kraljicom. Nekada davno u jednoj zemlji vladao je kralj sa svojom kraljicom. Kada je kraljica rodila bebu, ispunila im se želja da imaju lepu ćerkicu. Dali su joj ime Snežana. Dali su joj ime Snežana. Živjeli su u sreći i blagostanju, sve dok se kraljica nije razbolela i vrlo brzo umrla. Nova žena koju je doveo bila je lepa, ali veoma zla. Snežana je to osjetila i plašila je se, no ni Snežana ni kralj nisu znali da se maćeha bavi mađijama. Snežana je to osjetila i plašila je se, no ni Snežana ni kralj nisu znali da se maćeha bavi mađijama. Svakog dana je pitala: Ogledalo, ogledalce moje, reci mi na svetu najlepši ko je? Svakog dana je pitala: Ogledalo, ogledalce moje, reci mi na svetu najlepši ko je? Snežana je trčala koliko je noge nose. Saplitala se o korenje stoletnih stabala. Oštro granje i rastinje grebalo je po rukama, kopriva je joj žarila bose noge jer je cipele usput izgubila. Niz lice slivalo joj se graške znoja i suze, sve je oko nje izgledalo zastrašujuće, mrak se spuštao i senke su bivale sve duže i sve strašnije, zvuci sova i pucketanje granja su je plašili i na kraju, kad je već mislila da nema izlaza i da je skroz izgubljena, ugledala je jedan proplanak. Šta se desilo u našoj kućici? Pogledajte kako je čisto. Sve je na svom mestu. Meni je to sumnjivo. Dakle, opro, sudo... Neko je oprao odeću. Neko je skuvao ručak, vidite! Neko je oprao odeću. Šta se desilo u našoj kućici? Meni je to sumnjivo. Hoćeš da se upoznamo, a? Čekaj. Dobro, predstavit ću ti redom moju braću. Ovo je Stidljivko, Spavaljko, Brgud, Uča, Alavko, Srećko, a ja sam Kijalko, a?
zna odmah će pobeći. Maskirat ću se u dobroćudnu bakicu. A otrov ću staviti u ovu rumenu jabuku. I tako su patuljci napravili kovčeg od stakla, stavili Snežanu unutra i odneli je na najlepši proplanak. Bila je to najtužnija povorka koju je šuma ikad videla. Dobar dan, dobri ljudi. Zašto ste tako tužni? Kako da ne budemo tužni? Naša draga Snežana je mrtva. Dobar dan, dobri ljudi. Zašto ste tako tužni? Obećali su da će je posećivati svake nedelje. Svi su živeli srećno još dugo godina. A sigurno se pitate šta je bilo sa maćehom.